Izvolite, prvo pitanje, mislim Radio Televizija Slovenije. Borjan, izvolite. Dobar dan, Boštjana Žin. Prvo pitanje za vas, predsjednik Vučić. Kakav je vaš stav? Tu sam. Vaš stav do toga da bi trebali Zapadni Balkan vidjeti kao celinu i kad pričamo o ulasku u Europskoj uniji. I još me zanima, Srbija više puta kazala da bi mogle i brže da pregovarate na ovom putu. Sad u ovoj godini, da li ste bili zabrinuti za podršku srpsku u Europskoj uniji kad smo vidjeli da, ne znam, vakcine dolaze ipak, nisu dolazile prvo iz Europske unije, nego iz Kine, iz Rusije i za gospodina Pahora. Zaključili ste to turnajo po Zahodnem Balkanu. Govorite o geopolitičnem vprašanju, pa me zanima ali to prepoznajo v Evropski uniji. Govorite o evropskom pitanju, interesuje me da li se to prepoznaje u Evropskoj uniji, jer imam osjećaj da to nije tako i kakav je vaš pogled na stanje na Zapadnom Balkanu i mislim da to nije tako jednostavno u posljednjem trenutku. Izgleda da imamo dve vrste zabrinjavajuće umora sa strane Evropske unije i u vezi sa procesom proširenja i u mnogim zemljama, društvima Zapadnog Balkana sa reformama i nema poverenja u evropsku perspektivu kao što je možda postojalo pre 10 ili 15 godina. Mislim da to nije ni u interesu Evropske unije, ni u interesu ljudi i vođa na Zapadnom Balkanu sa, recimo tome, svežom strategijom koja ističe geopolitičku dimenziju procesa proširenja. Želimo da Brisel upozorimo da zapravo samo pod tim uslovom da dođe do relativno brzog ulaska zapravo svih zemalja u toj oblasti u Evropsku uniju, da samo na taj način može da zadrži mir, bezbednost, stabilnost. Naravno, možda neki od problema će zaista ostati i nije bio rešen pre ulaska, ali bit će lakše, jednostavnije da se reši nakon ulaska tih zemalja u Evropsku uniju, u Evropskoj uniji. To je to upozorenje koje ipak prilično bitno ako ga želi Brisel da ga razume. Dakle, taj geopolitički pristup, pogledajte na kraju krajeva, ako pogledate kartu Evrope, vidite da je Zapadni Balkan okružen zemljama Evropske unije. Ako pogledate apsorpcijsku sposobnost, to je ipak dobrih 10 i nešto miliona ljudi. To nije tako veliki izazov ili problem za Evropsku uniju kao što bi bilo sa Turskom koja pregovara već 50 i više godina. Izgleda da bi neka pitanja koja su osetljiva, bilateralna pitanja među državama u regionu, bila lakše rešena ili bi postala možda nebitna zajedničkim ulaskom svih zemalja u što kraćem vremenu. Sve je to nada koju imamo kad o tome budemo izveštavali u tom okviru, ako se za to odluči slovenačka vlada kao predsedavajući u Savetu Evropske unije u drugoj polovini ove godine. Hvala za postavljeno pitanje. Srbija se nalazi na evropskom putu i Srbija podržava sve druge na evropskom putu. Dakle, Srbija podržala zdušno i snažno otvaranje i davanje kandidature i Albaniji i Severnoj Makedoniji, datuma za otpočinjanje pregovore. Srbija nikada nije imala ništa protiv, naprotiv, podržavala i davanje Prištini vizne liberalizacije. Uvek smo podržavali Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru na evropskom putu i mi smatramo da je važno da brinemo svi zajedno o celom regionu, jer mi smo tu jedni sa drugima, jedni pored drugih. I to je ono što je suština naše politike. Mi nemamo ništa protiv celovitog pristupa. Naravno, uvek ćete imati ono što u Briselu kažu merit-based, ko je šta uradio, ko šta nije, ali nemamo ništa protiv da se razgovara uvek i o svima i da imamo taj jedan značajniji geopolitički pristup cijeloj regiji Zapadnog Balkana. A što se tiče odnosa Evropske unije prema Srbiji, rekoh, mi se nalazimo na evropskom putu. Ne postoje
idealni odnosi, ali mi smo na tom putu i to je najbolji put za Srbiju. I sa druge strane, kada govorite o vakcinama, mi smo dobili najpre Pfizer vakcinu, jer smo na vreme napravili bilateralni ugovor sa Pfizer-BioNTechom, zatim kineski Sinopharm smo dobili u najvećim količinama, pa onda negde približan broj AstraZeneca i ruske vakcine Sputnik V. Ali i dalje imamo sve četiri, te ako neko od vas nije vakcinisan iz Slovenije, možete da svratite do prvog punkta, imate švedski sto da izaberete vakcinu koju hoćete ovde u Srbiji potpuno besplatno i da dođete na revakcinaciju kad hoćete. Da i mi nešto uzvratimo Evropskoj uniji na svu podršku i pomoć koju smo dobili u prethodnim godinama. Hvala. Hvala. Izvolite sledeće pitanje Radio Televizije Srbije. Tamara, izvoli. Poštovanje gospodine Pahor, juče ste u Prištini izjavili povodom ovog nezvaničnog dokumenta non-papera koji već nedeljama cirkuliše na Zapadnom Balkanu da ste protiv promene granica. Možete li nam, molim vas, reći protiv promene kojih granica konkretno, na koje granice mislite? I pitanje za predsednika Vučića, kako vi to vidite, tu ocenu, dakle, da je protivljenje Slovenije promeni granica? Hvala. Razumem. Pitanje o tome smo predsednik Vučić i ja razgovarali najduže prilikom priprema za taj samit. Razumem da je nakon te tragedije koja je zadesila Zapadni Balkan 90-ih došlo do formiranja nekih novih granica sa nadom da će nakon toga zavladati mir i stabilnost i neka euroatlantska perspektiva za one koji tako žele ili evropska perspektiva za one koji žele samo to. To sam mislio kad sam govorio o tome da ne verujem u to da je moguća mirna izmena granica, možda bi tako počela. Ubeđen sam da se ne bi tako završila zbog kompleksnosti pitanja koja su povezana sa odnosima u tom delu jugoistočne Evrope. Ako želimo da izbegnemo ta pitanja, mislim da je najbolje da postignemo razumevanje službenog Brisela, to znači 27 država, da je zapravo proširenje Evropske unije na taj deo jugoistočne Evrope rešenje ne samo za mir i bezbednost, već i za blagostanje, kako u tom delu Evrope, tako i u Evropskoj uniji. To saznanje želimo da podupremo među vođama 27 evropskih država koje će u Ljubljani sedeti na samitu sa vrhom vođa Zapadnog Balkana. Najteže pitanje pred predstavnicima zemalja Evropske unije, posebno onih zemalja koje su priznale nezavisnost Kosova. O tome smo otvoreno razgovarali i ja neću ništa da sakrijem od onoga što sam već rekao slovenačkom predsedniku. Naravno, mi imamo drugačiji pogled na nezavisnost Kosova i to nije od juče, to traje već 13 godina. Kada čujem da ljudi govore o tome da nema promene granica i saglasan sam sa gospodinom Pahorom koji kaže da nema promena međa, nema promena granica, dakle, bez sukoba, i to je trebalo da bude jasno onima koji su sukobe proizvodili i onima koji su hteli da menjaju granice Srbije. Pa se ja pitam i zašto sam rekao na početku da je pozicija Srbije zasnovana na međunarodnom pravu, na međunarodno-pravnom poretku koji je ustanovljen posle Drugog svetskog rata, pa Boga mi pokušam da se ustanovi posle Prvog svetskog rata kroz društvo naroda, zatim kroz Ujedinjene nacije. I ono na čemu Srbija insistira, to je da se poštuju granice zemalja utvrđene poveljom Ujedinjenih nacija i odlukama Ujedinjenih nacija kao najvišim univerzalnim telom, organizacijom, institucijom koju svet poznaje. Ako je to slučaj, Srbija to u potpunosti podržava.
Ali ja se plašim da ovde reč o nečemu drugom. I to nema veze sa slovenačkim predsednikom, to ima veze sa licemerijem dela zapadnih sila, brutalnim licemerijem, koje nemaju nikakve principe, koje izmisle principe po potrebi. I kao što vidite, ja vam govorim istinu u lice bez ikakvog straha, jer na ovo ne može niko da mi odgovori, niko od njih mi na ovo nije odgovorio, svakome sam to u lice rekao. Rekao, a kad ste počeli da primenjujete taj princip o nepromenjivosti granica? Da nije možda bilo 90. i 91. Ili ste to možda krenuli 98. i 99. Ili možda 2008. Kada ste to, pošto ste tada menjali granice jednoj međunarodno priznatoj državi kakva je Srbija? I pre toga ste bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bombardovali i napali, a onda ste 2008. godine promenili njene granice bez odluke donete bilo kakve u Ujedinjenim nacijama. Pa kada ste se setili da ne menjate granice? 2021. Zato što Srbija više nije na kolenima i zato što Srbija više nije džak za šutiranje kao što je bila pre 10 godina. Dakle, naša pozicija je zasnovana na principima poštovanja međunarodnog prava protiv promenjivosti samo Ujedinjene nacije, a sve drugo su lažni principi. Nepostojeći principi koji služe samo tome da bi se nama nametala nečija volja. I ja nemam problem sa tim. Kažite nam, vi Srbi ste poraženi, mi smo vas zgazili, vi morate da slušate, a onda ćemo mi da razmislimo. Nije baš to fair pristup i nije pošten pristup, ali bar će da bude istinit pristup. Ali nemojte samo da nam govorite o principima i nemojte da nam govorite o moralu, jer tu ni morala, ni principa nema. I to je moj odgovor, ne Borutu Pahoru, kog smatram za iskrenog prijatelja naše zemlje, već je to moj odgovor svima koji nam trube nad glavom o principima, a ni jednog se principa nikada držali nisu. Da vam pričamo o nekim drugim principima, o tržišnoj ekonomiji, o svemu drugom, kako je to bio glavni princip do pre 5 godina, kako nas neko i kao kontinent prestiže po tom principu, ma zaboravi taj princip, imat ćemo novi princip. Mi ćemo kao Srbija pokušati da se držimo stvarnih principa. I kao što nismo priznali ni da je Krim deo Rusije, kao što nismo priznali secesije koje se odvijaju svuda, i nemojte da nam pričate da je to bio uslov za mir, pošto niste odvojili ni Alepo od Damaska, niti Homs od Damaska, niti Kandahar od Kabula, niti Basru od Bagdada, već ste samo odvajali Kosovo od Srbije. Dakle, samo nemojte o principima da nam pričate. U redu je, kažete, vi ste mali, zgaženi ste, ti si Vučiću arogantno đubre koje nećemo da slušamo više sa tim pričama, sve to prihvatam. Samo nemojte da nam pričate o principima. To je sve što Srbija moli i zato smo intervenisali i povodom zaključaka koje treba da budu doneti na Brdo Brioni procesu. Dakle, može, ne postoji promena granica, ali u skladu sa poveljom Ujedinjenih nacija, jer to je jedini dokument na koji Srbija pristaje. I rezolucije donete, razume se, u Ujedinjenim nacijama. Još jedan put veliko hvala svima vama i posebno hvala Borutu na poseti. Hvala mu na velikom angažmanu i trudu i pokušaju da čuvamo mir i stabilnost. A mi ćemo, bez obzira na ovo što sam rekao, suštu istinu, a nekome bi zvučale kao oštre reči, iako apsolutno istinite, mi ćemo se truditi da se ponašamo odgovorno i da uvek razumemo to da je stav velikih, da je Srbija zgažena i da mora da se ponaša kao što je zgažena, da ne bismo opet doživljavali 99. 2004. kada smo imali pogrom našeg naroda na Kosovu i Metohiji i tako dalje. Dakle, držat ćemo se pravno principa, čuvat ćemo mir, čuvat ćemo stabilnost i trudit ćemo se da budemo maksimalno odgovorni. Hvala još jedan put predsedniku Slovenije na poseti i veliko mu hvala na odličnom saradnji koju imaju sa Srbijom. Hvala. Hvala predsedniče, dragi kolege, hvala vam. Ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala.